Lukas je dao prvi gol u Sinišu pederu. Tako da, eto, ja branim tamo dole na Negoji, tako. David, da gloma je pa čut dribling bi čam. Dobar dan. Uđe vam. Uđe vam. Siniša pen, uđe vam. Ne može još. Siniša. Ja. Evo ljudi, moram i da piša. Siniša, gledaj! Smotani, šta radi? Piša sad kad je fudbal. Siniša, čekaj da te snimam. Bre, još nisam dao gola 3 minuta skoro. Dobro, daću. Još malo go. Uđe David ošta. A njega ću da zadavim golim rukama. Kakav go je, stativa! I go! Jeste vidjeli kakav go, a? Ova prečka i go. Idemo gdje. Ljudi, David je najveće govno što postoji. Ču ti ga zadaj? Glavu sam mu dati. Ljudi, sad će David ostane pred telefon. Maki. Siniša, još jekari častake kamera kad i će. Siša, malo lepo pričaj. Će da vidite zatak pa ćemo ti ljubiti ispod njega. Da. Zadimaj normalno trama nos. Pa priđa, si tu čas. Pa priđi? Si tu čas. Da. Uđa od kraja. Tri gola! Davide! Makin, čarke, lopta, čar. David, pa nije. Pa niješ, 3 govore. Hat-trick. Ovo je tako tako loš je. Baš hvala. Ne može gledati. Može 2-1. Oj, jeboj! Halo, čekaj me se bio. Ajde, penal. Pa kurac je pena. Pa penal, ajde. Ajde, pa kurac nema, David, gola! Naš tika penal. Šta, ajde. Naš tika penal. Ajde, više. Kasi lopta. Naš. Naš. Evo, ga, dajte me s toga. Naš. Sloniti.
penali. Kad ti di kantu Dobro, lopta Raki, kada ću damo ga manu ništa. sa penali. Kad ti kantu svega ti tu je. Poloče. Učit će se. Poloče. Evo sad će opet se krči kume. Joker. Vajda. Evo baš ja to da stavljam super. Igraj. Ajde, može ovaj. Jedan na jedan. Ništa drugo. David! Džapala koja? Meni ću zemlje. Hudama! Van Dijk. David, jel? Idite van. Kakav gol, Nije. Ljudi, Ej! starima dali lov. David! Menjao se ekipe, na štio Makić ovaj Jedan smičan. gol nemaju. Na šti će ovo Ne, idem 3, ja jedan tu duj. Znači 5-0 evo. Gube znači 5-0. Pekoaka na penal. Ajde. Sad ja. A ne. Pa nećeš ni ti na mene. Na susjede. Dika. I 3 reke. Jedan ima za mene. Ljudi, ja sam ga dao, ljudi. Ma samo mi tako ne može zajedno. Ajde. Napad. A mi dodajte malo. Pa, Ne može li još gokata sad? znači kakav je ovo dobio. Da nije te, ajde. A tu me se sare pitka, me se tako. Da nije ti ne. Ko dva pitka na kuli. Nije to makas. A meni to makas. Pa ajde ti kako na kanal. Niko makas. Triko tako. Ja! Nema veze, vidi. Ajde, bije. Ama šti ti ovo komano? Ajde, Kotara, ajde. Možeš više. Dvojica možemo. Evi ga prima kako ne. 2-1. Šta ste sigurni, a? 2-1, znači. Pa Kurači. Te kurave ti. Okarnaš ti na kao. Aj tu da, bomane. Pa lijepo. Ajde, nakon. Aj tu da, Kutaler. Ovo je dva dujki gol. Znaš ti si svega. 2-2, 2-2. Drugi gol. 2-1, A drugi gol dao sam 2. Koha je? Lukas je drugo. Maki, jedan je. Pa da, ne vidim ti dobra. 2-1. Za nas. Je Pa kuraka ti. čudo neće za. A ti čekaj, čekaj, ti čar. Evo ovaj treći gol za nas. Joj. Ja, kakav promaš, ovaj nije za fudbal. Ajde, kurame. Ja, znaš. Ajde.
11:40, tako nešto. Au, kakav šut. Ajde. Au, A kada neća maći. 3. Au, hat-trick, hat-trick. Ajde sad. Au, ovo je treći gol, 11:40, tako nešto sekundi. Au, kakav gol. Do 5. 2 hat-tricka. Pokušila, ajde. Ajde, idi na gol, ajde. Au, kakav gol, Siniša. Ajde, rekao ti ga pitam. Au. Jebote je. Nećem se, ne može. Pa da ga će. Jebote kakav gol, Siniši sam dao, a? Jeste. Pa jesi vidio? Ovo bilo povećno. A meni se ti ga premašile kako? Može ova puna. Nije. Jedno go! Dobro, ajde, premašilat ćemo kao 10, ali vidjet ćemo. Vidjet ćemo na lako. Vidjet ćemo na Mađe lako. bila čovela. Vidjet ćemo na lako. Prva. Znaš ti? Piju. Ajde, Ajde, čao. Znaš ti kjes? Dosta će ti više. da malo gol nije. Njih šlesa šukar, sad dam ti šaraj. Ne. Aman. Joj, seksi go. Priđi. Priđi. Raz. Čiri. Au jebote! Kakvi skillovi! Kakav se Siniša gradi, Kakav se Siniša gradi? Kakvi skillovi od Siniša? A iskreno Siniša! Maki, Boga mi, Boga mi, zagradio se Siniša. Pa i on! A da mi samo Siniša. Šutrimanć. Siniša. Brani. Četvrti gol, Joker. Pa što se kurasa si? Ja za malo izmislam. Maki, nemoj izmisli dalje. Ja! Lagano ću te udariti. Nemoj ga biješ. Kaj šta sama šukar? Nemoj ti ga biješ. A kad nakašam u ti biro? Alo. Ti bili da kako te bude dom kaj? Biro, sve si sjetiti Ti malo. čekaj. Malo taj. Što si? Ja kad vam... Vidiš, kada ga džuti na lokalu, sajti što redi. Čas još je... Metre da bed. Man ga mi da rasporijemo na to. Dole pa se čekaj. Boškić. Mesem tele. Ja vam lopta čustvo stvari. Tu i ti da. Ovo godijem će me koane bi. Dobro, pusti se te. Dik sa levo kad ti ga. Vidi sad ja idem, ja i smisla na tebi. A tu onda pa jes, znaš. A ovo? Kad ovo ćeš šutirika na sam popravlja. Nego sve. Ajde. Diamant je jebo. Naš ti mi ne pasa Luka. Vama ga. Jedna sa Lukas i dao sam im go. Da, ja idem, to je to. Zančet. Ne, Lukas idem.
Ajde sad. Ne zanima me, 1-0, Jedan znači sam gol, tako. drugi gol. Ajde. Ja sam im dao, oni bolje se sad igraju. Pa napravi gol! Nada dodaje ti šase. Rekla si Vepro. Ajde, Smiša. Mječeć! Zapamti to! Sam uvek! Još ovako pa ga. Dao sam malo prije gol. A nisam ga postao. To je Trivela. Ja sam dao gol. A može si će čela? Metka mači. A metka mači je falu. Maki, ajde kana. Džape ti dik. A ne godi ovo. Kako ne? Ovo godi džape. Sa špicem na lašu. Pa lago da si tri. Pa nije. Usla! Nije ušao ništa. Usla je, vidio sam te Nije kako ušao, se nije. muja. Pa samo nećeš, sam nećeš. Jo, David. David. Ajde so. I za Sadadlići. Pa nisam dao, dam ti kaj. Ajde prema Adeni. Ja sam ja. Neymar. Ajde, ajde! Neymar. Neymar Junior. Maki meče lapo kam. Kaj polova. A ne po crvu, kaj po ulogu. Nama ne treba gola, mi smo profesionalci. E pa ne. Joj, pa nećeš sam platiti. Ne bi tak ja. Vidi, ja znam malo. Koncert Trivele da vijedu. Mjesto koje si šasti, ko pobaš od... A ne dani su to te... Men. Pucin. Koloče. Treći Jo gol. ti daš neka makromašita. Treći gol. Čelen. Treći gol. Opet hat-trick. Da, jedan gol poslije dva. Ej, David, čujem da pokažile se sosi Trivela. Na, pogledaj to što. Čude kad te ja čekam, branije. Ajde, Ovo ti se zove. sad ja da. Neymar, gubi se. Neymar se ne gubi, dečko. Ja. Ja kako gol za vas. Ali si ti dan prema suti. Špico. Ti dan prema suti Trivela. Čija? Dobar je ovaj špic. Kuma je lopta, debelina. Na. Ajde. Ja. Druga. Kakva druga, tek je prvo. Nećeš Juventus. Druga, tek je prvo. Druga. Pa tek je sad. Negdje hoćeš ti? Piša tak. kako bi... Znaš ti se kao lopta Trivela? Nazad. Ne, seri, bre. Nije, tek je druga. Nije seri. Sada vidimo mi ovaj. Až ti kad ga brsni most već. Aha. Naš, Siniša, naš! Naš! Siniša, penali, naš. Kolik? Glavati. Naš tija časno dođe. Kolik? Nisam ni trebao da ga branim. Pinčar. David, daj. Vidi ovaj debil šta radi. Debil šta Ajde gola. još ti. Debil šta gola. Ajde još ti. Vidi ovaj debil šta radi. Kako bi kad lopta ne? Sad ću pokida muka. Kako se ja penal dao? Damjan, jebote, Damjan usta. Ja. Boga mi bojite Lukas. Vidi ovaj čito provaš. Još je.
penale. Сейчас. Ajde, no pa nima sme. Luka, nego da me. Da. Nego te napoj samo njite te tamo dovesti. Ovo je samo tozma. Zato što klizam je ovako, kad ja... Gledam mi lopta klizam pa... Poveđujem mu. Ne to povedi, ti treba ništa. A sad će reći! Ti razvira! Ne, ovo je puno visoka ljudi, vi svi ste vidjeli. Maki! A kada kaj će? Imamo telefon pa ćemo da vidimo da li je go. Sad ne možeš da lažeš. Da. Imamo telefon, ne možeš da lažeš. Sad je ovo imamo vada. Imamo vada. I ja! I čutilica, jo! Može i puno. Gledaj koji go. Jo! David, gdje je to go? A to ovo ja sam napisao. 10. Diži fon. Čas, metaj. Ajmo sad malo pauza, Daj sad sve To je to. Vidimo se posle kratke pauze.